I to nije, što vi kažete, to je kontradiktorno, nelogično. To je za njih metod kojim hoće da vas ubiju psihički. Da vi sutra izađete kao poluludak na ulicu i da kažete ja nemam pojma, ja ne znam da smem da izađem. Ja smem ja da izađem napred? Možda ne smem. I smem da otvorim prozor? Možda ne smem. I smem da pijem ovu vodu? Možda ne smem da pijem ni vodu. Da li da stavim masku ili neke gaće na lice, da stavim skafander? Oni od vas žele da naprave psihijatrijske mrtvace. A kad ste vi psihijatrijski ubijeni, onda ste i fizički oboleli. Jer telo i duša su jednorodna energija. Vi ako ste psihički ubijeni, vi garantovano dobijate ne virus, nego kancer, rak i odoste vi u večna lovišta. A njima to i jeste cilj. Ako mi neko kaže nije im bio cilj da umru ljudi, nije tačno. Cilj im je bio da bude što više ljudi zaraženi, što više mrtvi, jer su dobili novac prema broju umrlih. I sve ljude, vi ste primetili da je običan grip nestao. Nema običnog gripa, nema više kancera, nema infarkta mozga, nema infarkta srca, nema bolesti bubrega, sve je samo COVID. Znači svi umiru od COVID-a, a ja vam tvrdim da vrhunska francuska medicina, a to znači dr. Raoult, dr. Tubijana, dr. Peron, dr. Trota, Michael Levitt je hemičar, vrhunska medicina i sad je poslednji progovorio jedan italijanskog porekla, kaže niko, apsolutno niko nije umro od COVID-19. Umrli su sa tim virusom od drugih bolesti, a od njega nisu umrli jer je to običan grip koji je samo dodatno oslabio njihov organizam koji je već bio slab ili bolestan. I to kaže vrh medicine. I sad naravno imate ljude koji kažu nama je rekao krizni štab. Ma nosi se da ne kažem sad gde je sa tim kriznim štabom. Ja pratim svetske ljude, ali nemojte da mislite da ti svetski ljudi nemaju problema u svojoj zemlji. Francuski epidemiolog i virusolog Didier Raoult, to je najveći u svetu, jer je u Marseju, Marsej je iznad Afrike. Znači on 50 godina istražuje viruse, baš zato što je iznad Afrike. Ima ogromna sredstva, to je čitav kompleks bolnica, to su istraživači, to su naučnici, to nisu obični virusolozi, to su i epidemiolozi, to su naučnici sa doktoratima naučnih, ne običan lekar, nego ima doktorat naučnih. Ti ljudi se danas sude sa farmakomafijom. Taj lekar koga sam sad pomenula, on je na sudskom procesu protiv Agencije za lekove u Francuskoj. I dobio je prvi deo procesa. U njegovu korist je presuđeno. On se sudi sa onima koji su povukli hidroksiklorokin, a dali otrov remdesivir. On se sudi, on je u Francuskoj dobio presudu, a u Srbiji mi i dalje imamo remdesivir da se lećemo otrovom. A ovaj je dobio presudu protiv tog leka u Francuskoj. Ko će to vama da javi? Evo, na sreću vi ćete reći. RTS to neće reći. Pink neće reći. Ne znam tamo, sva ova kupljenja medija, sve to isto. Niko ljudima ne govori istinu. Svako ko bude pio remdesivir umreće. To morate znati. Ovi koji su dobili recimo taj COVID virus, mislim virus ko virus, Bože moj, imali smo tolike viruse, pa izaziva zapaljenje pluća, pa dobro, pa imali smo i to u detinjstvu, neko imao i zapaljenja pluća. Običan grip može da izazove zapaljenje pluća, pa se lečite antibiotikom širokog spektra ili šta vam daju, za 2 nedelje gotovo, čajevi, kako se zove za ispiranje grla, po neki antibiotik, C vitamini, gotovo, bilo je i neka možda i treba injekcija, koktel vitamina, ali zapaljenje pluća nije nova bolest. Običan virus to je uvek izazivao svih ovih godina dok smo bili deca pa do danas, mi smo se i od toga lečili. Šta je sad diferencija specifika ovog virusa? Ništa. Meni u jednoj emisiji na KTV televiziji sedi pored mene neki kobajagi načelnik i jedan taj, kako se zove, što radi sa rakom, sa kancerom. I oni meni pričaju da ljudi padaju mrtvi, da ne znam što. Ja kažem, molim vas, prvo vi niste mrtvozornici. Jeste radili autopsije? Niste. Obdukcije, niste. Šta vi znate od čega neko umire? Pa
on imao zapaljenje pluća, pa rekao, pa to svaki virus prođe. Pa ima visoku temperaturu. Rekao, pa ja imam sad dok pričam višu temperaturu. Šta je vama, jeste vi normalni ljudi, šta je vama, šta znači temperatura? I on u čelo kao meri vam nešto, neka budala, ne zna da pročita šta je izmerio. To ne meri lekar, to meri neki kreten na ulici u skafanderu, a temperaturu po kodeksu Nirnberškom ne sme niko da vam meri, samo lekar i pod uslovom da mu dozvolite vi. On meri temperaturu, kaže imaš veću temperaturu, ti imaš COVID. Ma nosi se bre dobraga, ljudi morate da shvatite da temperatura ni o čemu ne govori. Šta je diferencija specifika? Koji su sad simptomi? Kija ima temperaturu, ima zapaljenje pluća, dobro, zapaljenja pluća to jeste, to je i prošli virusi su to izazivali. Dakle, ništa nije specifično, on je nov, zato što smo ga sad otkrili, to je 19, bit će i 119 COVID. Šta sad mi od toga imamo? Mi smo napravili takvu paniku da se ljudi toliko uplaše i da svi od straha pomru, a ponavljam vam, vrhunska francuska medicina kaže niko, apsolutno niko. Oni su radili autopsije, za razliku od ovih ovde. Niko nije umro od COVID-a. Evo, posljednji koji sam stavila na Twitter pre 2 dana, francuski lekar, kaže, ja sam video, ljudi su umirali od infarkta srca, mozga, bubrega, a pritom su možda imali i taj virus. Ali taj virus je samo oslabio dodatno organizam. Nisu od njega umrli. Umrli su od bolesti koje su već imali i ti koji su umrli imali su svi iznad 70-80 godina. Znači, izmoreni organizmi, bolesni organizmi, kojima su oni samo doprineli da što brže umru, jer ih i nisu lečili. Još da kažem ovo, u Nemačkoj 50.000 bolesnika, znači, koji su imali neku vrstu raka, da li kancera, da li maligno ili ne, sad, u kojoj fazi to ne znam, 50.000 bolesnika od kancera nisu mogli da budu operisani, sve njihove operacije su to upravo tvrdi sad ovaj što advokat dr. Rainer Filmich, koji je u Americi podneo tužbu protiv COVID kriminalaca, kako se to sad zove, COVID gate-a, kaže 50.000 operacija od kancera su odložene i nisu vršene, a morale su da budu vršene, nisu vršene zbog COVID bolnica. Skoro svi ti ljudi su pomrli. Kada su umrli ti jadnici koje nisu lečili, oni su napisali su umrli od COVID-a. A to je bilo i u našem staračkom domu u Nišu. To su jadni starci koje nisu lečili od njihovih pravih hroničnih bolesti i jedva su čekali da oni umru i kad su umrli onda su rekli da su od COVID-a. Da bi dobili što više para, ta grozna satanistička kriminalna mafija u Srbiji je uzela novac, preko švedske banke išla isplata, mi sve to znamo, uzela je novac da zatvara ljude, da im da remdesivir koji će ih ubijati, da za svakog bolesnog kaže da je od COVID-a umro, pa su onda rekli pacijenti, lekarima, dobit ćete 3 puta više para, ali da napišete da je umro od COVID-a. Uzeli su ogroman novac da to rade i uzeli su ogroman novac da zatvore mala i srednja preduzeća, da bi sve propalo. A cilj je da sve propadne, da sve što je naše srpsko ili već čije je u Srbiji, malo, srednje, znači sirotinja i oni koji su malo viši stalež, da tako kažemo uslovno, da sve to propadne, a da multinacionalne kompanije onda to otkupe jeftino i posebno banke, jer to je bankarska mafija. Ova kriminalna vlast u Srbiji je dobila zadatak da zatvara male i srednje. Ne zbog virusa, nego zato što im je cilj da rade samo veliki lanci. Samo veliki multinacionalni lanci, a mi drugi svi treba da propadnemo i onda će reći jednostavno vi više ne postojite. Svi zavisite od ovih nekoliko, a onda će da izađe taj posljednji idiot tamo u Evropskoj uniji koji će reći pa videli ste da je sve propalo, znači mi možemo da vas spasemo samo na jedan način, a to je da napravimo svetsku vladu koju ćete svi slušati i gde ćete svi biti samo robovi. Mi ćemo vas spasti, jeste vi propali, ali ima nade. Napravit ćemo svetsku vladu i ta svetska vlada će dalje manipulisati. E pa to je ta agenda o kojoj danas pričaju u Srbiji 2030. Svi znamo šta je ta agenda, znači njima je cilj ne da vas zaštite od virusa, nego da vi svi u siromaštvu završite vaš život, da banke koje su najveći lopovi to otkupe jeftino i da oni urade na kraju šta hoće. Mi smo tada svi prodati, vlast u Srbiji nas je već prodala,
Ona je nas prodala, ona je prodala i naše živote. Sad je samo pitanje ko će to da zaustavi. A ja duboko verujem da će to biti zaustavljeno, ali to možemo malo kasnije. Jer ja dam crnu prognozu u smislu da analiziram situaciju kakva je sada monstruozna, ali nikad ne završim na pesimizmu, jer ja duboko verujem u nagon života u čoveku.